A danas ono što čekam da se dogodi u miksu već dobrih 5-6 godina. Konačno je stiglo ono što želim da vam predstavim sve ove godine što nismo imali, a to je uređaj koji pominjem i na svom kanalu, i na svojim storijima, i na svom Instagramu, gde god sam stigao, to sam pominjao, u pitanju je zvučna kartica. E sad, ko me prati zna da sam ja jednom zvučnom karticom koju sam kupio na početku, da kažemo, te neke pod navodnicima Instagram, ne Instagram, ali internet karijere, da je kartica meni promenjala život bukvalno u svakom smislu. Da nisam to kupio, ne bi uzeo da snimam, da nisam snimao, ne bi završio u Jastrštenu. Da nije bilo Jastrštena, ne bi sad bio ni ovde, ni na još 50 mesta. Tako da, generalno, to što sam uložio tih nekih ono stotinak evra u opremu, mi je zapravo donelo na kraju dana mnogo više. E sad, zašto je Focusrite Scarlett baš za vas? Ovo su kartice s kojima ne možete da pogrešite. Znači, ovo je nešto što odeš, kupiš i bukvalno ono plug and play, skineš drajvere i kreneš da sviraš i da stvaraš muziku koju si hteo ili htela sve ovo vreme. Ono što je jako dobro je što su generalno ove kartice jako pristupačne, lako dostupne, možete ih naći na raznim mestima i jako mi je drago što konačno možete i u Mix Musicu. Ono što je takođe bitno kod ovih kartice je to da njihove nove generacije su mnogo tiše što se tiče noiza, što se tiče buke. Znači, kada koristite dinamički mikrofon ili kad koristite bilo šta što zahteva mnogo gejna, imate super tihe preampe, kvalitetne preampe koji prosto neće da vas iznevere. I pritom jako lepo izgleda ova kartica kada je uključite, prosto možete da menjate i boje onih LED diodica koje sijaju. Znači, u suštini može da bude i lepo estetski, a i da bude jako korisno. I evo, doneo sam u stan da vam demonstriram kako to sve zvuči. Iako ste kod mene na kanalu mogli pronaći gomilu klipova zapravo gde sam nešto radio s ovom karticom, mislim da je skroz ok da to uradim i ovde. Tako da ću ga samo povezati sa svojim računarem i pokazati vam kako se čuje gitara, tačnije njen DI signal, kako se čuje u nekim simulacijama i kako se čuje mikrofon. U paketu naravno stiže i ovaj kablić. Znači, običan USB na C, dovoljno je dugačak za bilo šta u suštini što će vam biti potrebno i bukvalno ovde ćemo ubosti. I kao što vidimo, kada karticu priključimo, ima ovaj znak ovde da je upaljena, da je priključena pravilno za komp. I ono što je bitno je da skinete odmah drajvere sa njihovog sajta i takođe uz ovu karticu dobijate neke određene programe. Neću vas mnogo daviti sa time šta stiže, pošto ja generalno ništa ne koristim od toga. Ali da znate da dobijete zapravo i neke pluginove da koristite. Ono što je bitno je da ja već imam driver u ovom kompu ako ga nisam obrisao. Tako da bih ja trebalo da imam taj Focusrite Control, evo ga. Ja bih to odmah odradio neki update i to je to. I ono što sam rekao da možete da menjate ovde boja ovih LED-ova koji pokazuju recimo koliko vam je glas signal. To je ono što se meni jako sviđa jer bukvalno ovde u settingsu, evo vidite, možete da stavite šta je vama najlepše i vidite kako on lepo menja te boje. Ja sam uvijek držao recimo da mi je ova svetlo plava za dobar signal, a da mi je recimo ova roza ili čak ne znam ili ima ljubičasta roza. Rozu sam koristio za klipovanje. Nekako mi se te dve boje baš onako lepo slažu. Ovde ništa neću dirati, ali eto da znate da možete i sve ostalo možete da kontrolišete preko ovoga. Znači, koliko kiloherca će da bude, da kažemo, rezolucija snimka, da li ćete ovde da kliknete ovo air dugme ili ovde, sve jedno je. I ovde možete menjati line i instrument, kao i na samoj kartici. Ono što je takođe bitno kod ovih kartica je to što generalno ova treća generacija je mnogo bolja od prethodnih generacija. I to je vrlo lako zapravo čuti kada krenete da svirate. Sad ja nemam da vam pokažem neku stariju generaciju pa da uporedimo buku i da uporedimo kako jedna gitara zvuči. Ali verujte mi da se i tekako osjeti, ko je koristio prvu i drugu generaciju zna zašto je treća jako dobra. Takođe, ovo što držim u ruci je Focusrite Solo. Šta to znači? To znači da možete u nju da ubodete zapravo jednu gitaru i jedan mikrofon u isto vreme. Znači, imate XLR ulaz, imate običan jack ulaz koji možete ubosti i možete u isto vreme da svirate gitaru, recimo električnu, i da pevate. Možete čak i da svirate akustično ako ćete staviti jedan mikrofon na gitaru i jedan mikrofon na sebe. Jer realno ja sam dosta dugo imao ovu 2+2 karticu. Šta to znači? Znači da ima jednostavno više ulaza. Iste stvari radi, isti kvalitet, isto izgleda, samo je malo veća i teža i generalno ima istu funkciju. Samo što ovde možete ubosti više stvari nego ovde. I to je bukvalno jedina razlika i zato mislim da nema smisla da pravim dva odvojena videa kada bukvalno rade jednu te istu stvar.
nego prosto, više ulaza, manje ulaza, ista stvar. Evo, za početak, uključit ćemo moj mikrofon, koji je igrom slučaja baš od Focusrite-a, od mog starog paketa gde sam bio kupio i mikrofon i sluške, pa sam dobio to, tačnije ovo sam zadržao. Od ovog trenutka, ovo što sada čujete, će da bude mikrofon. Samo sekund. Evo, vidimo je ovde da snima signal, možemo da ga pojačamo, znači ovde je neka optimalna glasnoća. I ovo što sada slušate nije sa moje bubice, nego je zapravo sa mikrofona. I naravno, čuje se ogromna razlika s obzirom da je mikrofon, em što je dobar, em što je mnogo veći, da kažemo, snimač zvuka, nego ova moja bubica koju nosim na sebi. Tako da ovo je kvalitet mikrofona u jednoj potpuno neprofesionalnoj, neakustičnoj sobi. I ovde nemam ništa izolovano i jednostavno ovako će da se čuje u većini stanova koji nemaju izolaciju. A to je često bilo koji stan svih vas koji gledate ovo, koji nemate neko profi okruženje, koji ste prvi put uzeli karticu da biste bilo šta radili. Tako se čuje mikrofon, a sad ću vam pustim kako se čuje gitara. A recimo kada stavimo neko pojačalo, tačnije neku simulaciju. U tom slučaju dobijete ovako nešto. Dakle, ona je vrlo lagana, vrlo je mala kartica i bukvalno ovo možete staviti u džep kada putujete ako vam treba, recimo, da na vašem laptopu usput nešto snimite, jer zaista jako je lagana, a kvalitetno je izrađena. Znači, ovo nije plastika, ovo je neki, pa da li je aluminijum, da li je metal, nisam ja siguran. Ima ove gumirane potencijometre, što je jako lepo, jako se lepo okreću, ne mogu da vam ispadnu. Jako je dobar kvalitet samog uređaja i to ono što je druga bitna stavka pored onoga šta sam uređaj radi. Da vam se ne bi raspalo, a bilo je situacija sa nekim, ono da kažemo, pokušajima od kartica gde su se stvari prosto raspadale. Dakle, sa prednje strane imamo XLR ulaz i kontroler gaina za taj XLR. Imamo običan jack ulaz i kontroler za taj jack ulaz i imamo potencijometar za glasnoću koju ćemo čuti. Takođe, pozadi imamo dva line outputa gde možete da uključite vaše neke studijske monitore, levi i desni. A sa prednje strane možete ubosti slušalice. Takođe, ono što je jako bitno kod ovog ovde ulaza gde ubacujemo jack je to što imamo da biramo između instrumenta i linea. Šta to znači? Pa recimo, ako biste jednu običnu električnu gitaru ubadili direkt u karticu, to znači da idemo direktno na instrument. Ali ako ubadate prvo u neki pedalboard ili u neki AXEFX ili bilo šta mnogo veće, pojačalo, otkud znam, u svašta možete da ubadite gitaru danas, onda ubodemo u line, zato što onda se gasi taj neki jači gain koji zapravo dobijamo kada idemo direktno na instrument. Tako da možemo zapravo da biramo snagu ovog inputa tim dugmetom, gde će prosto ona biti blaža ako je to samo line input. Nadam se da ste me razumeli. Također dugme za 48 W fantomskog napajanja koje nam je potrebno za mikrofone uglavnom i ovo Air dugme koje se pojavilo na tim nekim novim generacijama gde zapravo možemo da podignemo nekako toplinu samog snimka. To možete čuti dosta, recimo, kada pričate u mikrofon, kada upalite Air, bukvalno on bude topliji jer dođe više visokih i nekako, to je meni uvijek bila ono go-to opcija što se tiče snimanja vokala, nekih voice-overa i tome slično. Na gitari nisam nešto preterano koristio jer tamo idem kroz neka pojačala simulacije pa mogu da radim šta hoću, ali za glas je zapravo jako korisno. I takođe ono što govori da je ova kartica otišla generaciju ispred prethodne je to što se ona bode na USB-C. Znači, konekcija je prosto bolja i brža od starih USB ulaza koji su bili mnogo sporiji. Jer prosto kapiram da ovakva neka, da kažemo, pod navodnicima moć, mora ipak da ima i malo bržu konekciju. To će zapravo biti dobro ukoliko ovo ubodete u Mac, jer možete uzeti odmah C na C ili C na Thunderbolt ili šta god. Hajde zvonim!